Povodom obeležavanja hramovne slave Svete Petke u istoimenom hramu u Novoj Pazovi, mnoštvo vernika prisustvovalo je jutarnjoj liturgiji posle koje je usledilo pričešće. Sveta Petka, to je za mene nešto, ona je kao moja zaštitnica, ja tako gledam. Kad god nešto tako bude mi teško, pomolim se Svetoj Petki, bude mi lakše. Ja sam vernik, verujem u pomoć svih naših svetitelja, mučenika koji su velika žrtva za naše zdravlje, za naš napredak današnji. Evo, tata te pričetila pomoć, u svakoj nevolji tu mi ona. Hvala Bogu, znaš šta, ja se molim i volim to. Znaš šta, to mi je valjda starost moje od mene. Za mene mnogo znači, ja sam operisana od karcinoma dojke, 4 godine. I vera ta me vratila u život, inače sam potonula. Ali ja sam i sanjala da odem u crkvu, u Svetu Petku. I bilo mi je dobro. Bogu hvala. Sveta Petka je poznata kao zaštitnica žena, svetiteljka koja je pomagala bolesnima i siromašnima. Po predanju Sveta Petka je mnoge godine provela u pustinji, u postu i molitvi i u samljeničkom životu. Predanje kaže da joj se u snu javio anđeo i uputio u otadžbinu da širi veru Hristovu. Zato se Sveta Petka na ikonama predstavlja u monaškoj odeći sa krstom u ruci. Počeli smo još od petka sa danima Svete Petke, kako s molitvom i postom, jer ona je sva bila u molitvu i postu i u radu. To je njen život i obeležilo. I kako drugačije obeležiti ovaj praznik koji je u našem narodu izuzetno zastupljen i kult Svete Petke raširen skoro po celom svetu. Ne slučajno. Ima mnoštvo primjera koji nam pokazuju koliko je ona zaista silna, koliko je ona mila u narodu, koliko pomaže, koliko je brza pomoćnica. Narodna verovanja kažu da na današnji dan ne sme da se pere veš, da se šije, da se radi težak posao, pogotovo to ne treba da rade žene. Na Svetu Petku dešavala su se velika čuda. Mnogi bolesni su ozdravili, zato ljudi sa zdravstvenim problemima čekaju ovaj praznik verujući da će im slavna svetiteljka pomoći.